malo beži ovde u prijemu ona i dovoljno da reaguje defanziva Zvezde. Sada velika greška Ricardo pored gola. Ozbiljna šansa za Ricarda, nije ih imao na ovom meču mnogo, praktično ovo je bila i najozbiljnija, ali kakva greška ovde fudbalera Crvene Zvezde. Sa mnogo neverovatno pogled. I te kako rizično, a onda nije udario loptu kako je hteo Ricardo. Pokazuje Goren da se smiri malo situacija. Međuvremenu